Prošli moj novi video. Danas igramo Crafting and Building. Ovo će da bude prvi deo, ali na jednom bloku. I ostavite like i subscribe do 100 subscribera, ljudi. I uradit ćemo kombo da ostavite like i sub za 100 subscribera. Da, ljudi, tako znate. I idemo u igru. Dobro, ljudi, ovdje sam se stvorio na nekom čudnom ovdje. I ovako kad počnete igru, ovako se čeka jedna knjiga. Ok, da pročitamo, ovo ne treba. Znači, počinjemo ovdje. Ok, sad, ovdje je promijenilo. Buy in progress, ok. Ovako nije bilo kad sam ja počeo da igram ovo. Moj prvi igram. Svinja. Svinjuška. Samo da mi ne padne i bit će tužno. A brate, sad tu ne svinju. Nemoj ni slučajno. Samo da... Bam. Tu. Ne, please, joj, svinju. Ostavi mi za drugi put. Ne, a svinja mi pala. Nema veze barem, ljudi. Znači, ljudi, nisam ja iznerviran. Kao svaki put. Nisam. A možda, sad ćete vidjeti kako ja stavljam crafting table. Da ne stavljamo za dodatni blok. Imamo 2 dodatna bloka, što neće bude teško. Ok, construction. Uzet ćemo stick, ovako. I ovako, bam. Ljudi, vidite, možete i ovako, kad počnete igru. Jaj, nemoj da mi kažeš. Najgori početak ikad. Ništa, ljudi. Kako... Vratite na početak, a? Tu si. Joj, brate mili, što sam glup tako. Izvinite, stvarno, ljudi. Teško je, brate, sad. Please. Samo se vrati. Nikako. Treći blok, please. Brate, šta li je ovo? Koliko ima ovih blokova? Ili ima 1000 miliona, ne? What the fuck? Ok, please. O moj bože, šta je ovo? Daj, brate! To, chest! Hvala, tigri ste sad... Nisam trebao, izvinite, stvarno, ljudi. O ne, svinja bi pala, brate mili, ne. Ali imamo stone axe. Nisam trebao onako da budem i da ispanem glup. Ali stvarno mi je žao, ljudi. Neće se ponoviti to više. Petar vam običava. Da više. I sad možemo kamen. To mi reci, kamen temeljac. Dobro, imamo dirt. Ok, budi pažljiv. To mi sad reci. Možemo i ovdje još. Pa tu mi reci, može i tu. Ok, za sad je ovo dobro počelo. Iron, oh my god, brate. Ok, ljudi, možemo li... Pik, može. GG. Čekaj, gdje je ovo? Tako. Please. Tu! Moj prvi iron. Yes, sir. Lapis lazuli. Ok. Još jedan iron. Možda mi, ljudi, možemo da pretvorimo to u iron pik. Još jedan! Ok, ljudi, ovo je za sad dobro počelo. Ok, koliko imamo kamena? Fuck, nemamo dovoljno. Dobro, ljudi, nema veze, ali tako mi se sad plače što ne mogu da skopamo ovaj dobar gold, ali nema veze. Imamo ovaj pik. Boom. I evo ga. Zoom. Lapis lazuli. Odlično. Level 2.
Ok, molim te, please. Tu još jedan mi sam fali. Samo još jedan fali. Minimum mi falilo. Ok, sad ovo. Ne wood. Nego ovo. Da, podrazumeva se. Ne. Ne. A, brate, mili. Pa kako? Ej, brate, što mrzim ovu igricu sad. Bundeva. Ovca. Ali crna. Fuj, brate, mili. Dobro, ljudi, ako sad uživate u novom videu, ostavite like, subscribe za još ovakvih videa. U buduće da vam kažem, juče je bio Valentinov, srećan, ali se završio. Stvarno izvinite. Ali hajde, moram da priznam. I to, možemo napokon. Yes sir, to jedva čekam, sad možemo li... Sad je ovo teško. Ovdje je vatra, možemo i neki sign, možemo da napišemo neku pesmu na to. Kao našu pesmu isto, neku našu poznatu. Dobro, ovdje je pečenica. Tu pečenica ide. Okej. Ovo je za sad odlično. Okej. Možda u buduće da napravimo farmu, ljudi. Ovo bi bilo lepo. Bilo bi lepo. Lepo i fino. Ok, da napišemo. Ovdje stavimo sign. Sad ću jednu svoju pesmu. Sad još ti se nadam. Još ti se pravdam. Ok, ovako, ginemo oboje. Ok, ovako smo napisali tu jednu pesmu, to je naša isto od Saše Kovačevića, naša pesma. Ok. Please. Ok. Ok. I dobro je. Možemo sad nešto da napravimo. Pa zaboravio sam, ljudi, da možemo da stavimo i naš iron. Ok, samo da se ovo ispeče. Napišite mi u komentarima kako da zovemo našu ovu ovcu. Pa nisam vidio. Imamo kaktus. Možemo nešto da pretvorimo ovaj kaktus. Ne možemo. Šta je ovo? Pitcher plant, ovo nešto. Ja to ne znam šta je taj pitcher plant, neka glupost. Možemo da ispečemo ovo. Green dye, pa to može kad imamo krevet. Treba možda, samo da treba mi još nekoliko irona da napravimo krevet. Bilo bi tako dobro kad napravimo krevet, ljudi. Zato ostanite u ovaj video, jer će ovo da bude... pa to mi reci. Pa to mi reci, brate mili. Ok, šta možemo? Pik. Sad za buduće kad imamo iron, ili ti dajem dijamante. Bi tako dobro. Please. Ovo brzo je. Nisam se ponadao ovo da je brzo. Samo please da dijamant. Ja ću sad ovako da budem AFK. Ok. I... krava! Brate! Krava... Tako lupo. Ok. To!
A to mi reci, brate mili, ovaj dijamant ćemo da čuvamo. Vidite kako sam ja laki. Najveća sreća ikad. Evo. Okej. Yes, sir. Znači to. Okej. To, čest neki. Da ga udarimo. Smo nešto dobili. Gluposti. Dobro. Green dye. Možemo... ova učica gleda nešto. Dobro, možemo da napravimo sad ovaj. Možemo li koficu za vodu? Da vidimo, da nađemo. Kofica, stik. Okej, ovo je neka, okej, samo izvinite, stvarno molim vas da pomerimo. Joj, nema. Please, brate, da nema. Ne, slučajno sam kliknuo, stvarno mi žao. Izgleda da nema. Dobro ljudi, nastavit ćemo, briga nas za te... još jedan dijamant! Brate, kakva sreća! Možda u ovom, možda napravimo kuću. Najbolje da napravimo neku kuću. Bio je zato što nema irona. Vidite. A treba da sad istopimo iron. I ova ovca pravi me ludim. Sad možemo. Ok, sad možemo da proširimo. Možemo da napravimo farmu. Pa to mi reci. Možemo farmu. 1, 2, 3. Ovakve dimenzije. 1, 2, 3. To samo da... What the fuck je ovo? I evo ga. Nice. I sad treba da craftamo... Ne, tu je iron. Ovo sam se jako ljudi potrudi, morate da mi ostavite like. Mač možemo, ali pickaxe je... Ne, izvinite, stvarno, molim vas, ovo me nervira tako. Okej. Dobro ljudi. Okej, možemo nešto da ne pravimo. Upalit ću svoj mozak pa ću ja nešto da nađem. To, možemo napokon našu prvu farmu. Ne, ovaj grom, brate mili. Ajmo da tapkamo, tapkaj. I hoću li da dobijem? I mogu li sad please da napravim nešto? Grom, brate mili. Čete. Ne, ovog. 21 komada, pa to je odlično. Za sad i možemo farmu ovih biljaka. Kako da ne, može. Ovdje je svinja. Imam 27 komada. Endless. Okej, ovo će da bude dobar video. Jovcu, što mi sad praviš da je ne ubijem jedinom jovca. Fuck. Kako bi voleo da napravim da je bezbedno ovo. Fence. Svinjo, prođi. Pametno. Bravo, svinjo. Vidiš kako si ti dobra. To, ovca je prošla. Ne, svinjo, ne. Ovako. I to je to. Sad je završen proces. Dobro, za sad je počelo odlično, ljudi. Barem je počelo odlično. Možemo malo da proširimo. Pa ajde malo. Možemo čak i farmu. Pa kako da ne?
Ok. Ok, nice. Nice. Ok. Bum. Aj, ostaje od bloku. Ništa. Grindat ćemo ponovo. Ovo je za sad ljudi odlično počelo. Low-key. Ok. Biome progres je malčice puni. Možda ćemo do nekog odličnog bioma da stignemo. Ok. Please, brate. Samo da je dobro. Nemam ljudi dolatnosti u sebe. Pa vi morate da imate dolatnosti. Uzimaj. Bam tundac. 6 irona. Ako bi da napravim nešto. Pa ajde ljudi napravimo. Štit. Kako bi bilo dobro. Ok. Makazice. Dobro. Možemo i kofu. I to je dobro. Ali jukebox nećemo. Hoćeš rakicu ili pivo? Dobro ljudi. Pa dobro. Sad. I možemo bakice. Može. To je dobro. Imamo dovoljno blokova. To je za sad dobro. Ljudi, da znate da vam je shield najbolji u Minecraftu. Zato što kad vas skeletoni pucaju, ne mogu da vas probiju. Imam dovoljno fence. Imam 12 komada. To će nam služi za proširenje. Zamislite ljudi kad dođem do nekog dobrog bioma. Ok. Ok, please. To je to. Ne, brate, tu. Ove ograde, mrzim i ove živ. Ne. Beži. Svinja mi pade. Dobro, možemo nešto ovdje. Možemo li ovo? Ovo možemo. Evo, ovo će za dekoraciju. Dobro, ljudi. Sad je dobro počelo. Možemo da premestimo ovaj... to. Ovdje ćemo da stavimo. I ovaj... kakva munja, brate mili. Samo da me ne ubije grom. Samo da mi ovaj... Ok. Imam 5. level. Ok, biome progres je dobar. Dobar atribut. Dobra snaga. Ok, ovo je sve dobro. I kokoška! Ne, brate! Brate, to sam tako tužen sad. Ok. Bližim se još malo. 235, 237. Ok, ovo je sad dobro. Very good. Very easy. Samo brzo. Vadimo se. Dobro, ok, možemo nešto da craftamo sad. Sa 3 dimanta. Kako bi bilo dobro da kad napravim nešto. Chest može. Chest će nam biti pomoć od ruke. Gdje su neki blokovi? Dobro, možemo da sad bojimo ovo. Jeste znali ovo? Kad imate ovaj die, sad ću da uđemo ovdje. Sad ćete vidite.
I možete ladno da obojite ovce. Zašto je ova ovca tako čudna? Ja ne znam. I dobili smo 2 vune. Dobro. Ovako ljudi. 3! Ok, možemo da napravimo naš prvi krevet. Da vidite ljudi, dobit ćete, ne džabe ubijete ovce kada možete da kraftite shears. Vidite te. Ok, da stavimo taj krevet. Ne mogu. Cvrt smiljojka. Ok. Sad je ovo počelo dobro. Zadovoljan sam sad. Zadovoljni ste vi. Ok, sad ljudi. Dobro. Možemo da... imamo dovoljno. Dobro. U glavi ja sad razmišljam kako ću da napravimo ove farme. Neke farme dobre. Čest. Da sam dobio vodu. To. Ne. Dobro. Ispusti sam ja, izvini. Okidoki. Okismoki. Šalim se ja to je moja fraza. Moj akcenat. Šalim se ja to, ljudi, ja se volim da najviše... I da vidimo šta smo dobili. Weed i chest. Ok. I appreciate it. Ok, ovdje samo jedan chest imam. Ok, ljudi. Ovdje krevet imamo. Možemo da proširimo. Treba nam voda. Ali teško da dobijem vodu. Pa ljudi, možemo ovako. Gledajte sad ovo. Please, požuri. Ovako. Ovdje će bude farma. Ali u sredini da ima sapling. Saplingove. Ok. Može, to će da bude dobro. Kako će da bude dobro sad ovo? Ali prije nego što dovršimo, moramo samo da napravimo farmu i to će da bude kraj ovog... Jao, što slatko, brate mile. Al, kravice, oprašao sam tebe. Beži si mogu... A brate, tako tužno. Al... Ali mi je tako tužno. Ok. I samo još nekoliko drva. Svinjuška, još jedna svinja. Ne mislite da je piglinova, nije svinja. A ne znam zašto nema mobova ovdje. Dobro. Ok. Ne, što me ovaj blok nervira. Farma će uz pomoć kiše. Možda će mi pomoći kiša. Možda ljudi, ako želite da povrati svoj Minecraft skin u igrici, to želite na sljedećem delu. Ok, please, samo iskopaj. Ok. Joj, to. Bam. Sad ide. I to. I dobro, ljudi, samo da vratimo ovo nazad i da završimo. I ljudi, ovdje će da bude kraj ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ostavite like i subscribe za još ovakve videa i uživajte u raspustu i uživajte sa vašom porodicom i vidimo se u sljedećem videu. Ćao svima!